mislim da je Marina došla do te tačke u kojoj više prosto nije znala kako dalje ili šta je to dalje. Ili možda je čak nešto potpuno drugo, potpuno drugačije nešto što je njen izbor. Mislim da se ona zbog toga prepustila i prirodi, promenila i ishranu, promenila je čitav taj svet oko sebe. Ona pokušava tu samoću u sebi nekako da prevaziđe, u smislu da, eto, našla je te neki svet oko sebe, našla je, da kažemo, to mesto, našla je, ušuškala se. E sada, mi kroz predstavu vidimo da se otvaraju ta bolna mesta prošlosti i da negde Marina uz sve te stvari koje je pokušala ili prividno da napravi, jednostavno opet nije ono što je ona. Tako da mislim da svaku u sebi ima Marinu, samo je stvar da li će probuditi, da li će aktivirati ili ne. Eto, ova moja Marina je hrabra, ona je nekako rešila da se izbori i da potraži neki drugi način.